Svi stanovnici velikih gradova, koji nažalost nemaju rođake na selu, primorani su da se snalaze i da raznorazne poljoprivredne proizvode traže po marketima. Kada je u pitanju kvalitetno meso, na posebnim su mukama. Neki su pak, iako žive u gradu, imali tu sreću poput našeg današnjeg sagovornika da pronađu nekoga ko će ih snabdevati kvalitetnom piletinom. Međutim, kada je došlo vreme da mlađe dete gospodina Kravčuka uvede meso u ishranu, gospođa koja je do tada gajila piliće za njih više to nije mogla. Zato su članovi ove porodice iz Beograda rešili da pronađu rešenje za novonastalu situaciju i uspeli su u tome. Kako? Otkrio nam je glavni protagonista priče koju danas znamo kao Meet Your Farmer. Slašli smo se tako što sam ja pozvao jedno gazdinstvo sa kojim inače radim neke druge stvari, odnosno inovativne probiotike za životinje, drugi startup s kojim sam vezan, Invet Lab, i pozvao ga i pitao sam ga da li bi on hteo da gaji za nas, odnosno za moju porodicu, piliće za početak. Bez upotrebe antibiotika, bez upotrebe hormona, jer znam da on to već radi što se tiče prasetine. On je rekao da hoće, a moje sledeće pitanje je bilo, dobro, da li bi to gdeo gajaš i za druge? Pošto je rekao da, mi smo tako napravili start. I baš tako. Sasvim neplanirano nastala je ideja, a potom i aplikacija koja danas povezuje poljoprivredna gazdinstva, koja gaja životinje na tradicionalan način bez upotrebe antibiotika i krajnje korisnike u gradu. Nama je ideja da napravimo jednu lepu priču sa prvim gazdinstvom. Ta farma se nalazi u Preljini kod Čačka. I odatle trenutno sve životinje dolaze. Trenutno ono što imamo su prasići, pilići, jaja i u ovom trenutku još poslednji poziv za ćurke, to sledećeg godina ih neće biti. Ono što ćemo ubaciti dodatno, ne sa tog gazdinstva, već sa drugih gazdinstava, su druge rase pilića, odnosno gološijane, banatskog gološijana, i sa jednog drugog teletinu i jagnjetinu, koje su ono, free range, jedu samo, pasu samo travu i to je to bez ikakvih nekih drugih stvari. Jer nama je bitan taj tradicionalan način uzgoja životinja, jer je to potpuno drugačiji kvalitet mesa od onoga što smo, nažalost, poslednjih godina navikli da jedemo. A ničega od ovoga ne bi bilo da ista ideja vodilja i vrednosti nisu povezale glavne junake ove priče. Garantujemo da će gazdinstvo da se pridržavaju određenih stvari koje smo unapred dogovorili i koje pišu tamo i koje su nama jako važne. Znači da će da uzgajaju na ta tradicionalan način bez upotrebe antibiotika, bez upotrebe hormona, da ukoliko se desi neka problematika koja je vrlo moguća, da će te životinje biti odvojene ili makar obeležene i neće ulaziti u dalju prodaju ka našim kupcima. Tako da tu je jako važno poverenje, zato što ljudi ne znaju. Provereni su milijardu puta zbog ovog ili zbog onog, a mi želimo da to baš oni, da dobiju ono kao što su nekada naše bake pravile. S tim što imamo, mi želimo takođe da ubacimo neke nove savremene tehnologije, ajde nazovemo toga, tako da gazdinstvo koriste i inovativne probiotike o kojima sam malo pre pričao. Jer sa tim probioticima oni rešavaju Escherichia coli, Salmonella i Clostridium između ostalog, odnosno crevnu mikrofloru, sređuju, tako da znamo da neće biti problematika. Radit ćemo, sad smo baš nešto i razgovarali, da krenemo da radimo određene dodatne analize da bi mogli da pokažemo da bi ljudi bili, kako kažem, rasterećeniji, veće poverenje da ima. Jer mnogi su nas pitali kako ja da znam, kako je to klan. Kažem, pa sertifikovana klanica, dobio sertifikat, možete dobijeti u svaku porudžbinu sertifikat. Zavisno šta je, kod piletine se radi na jedne stvari, kod svinjetine se radi na druge stvari i to je vrlo transparentno sve to urađeno iz prostog razloga što nije bila takva zamisao. Ja sam mislio da to može da to gazdinstvo smeju, mislim da čak i smeju, da rade sama, ali zbog
potencijalnih problematika koje mogu da se jave, mi smo ipak odlučili da to prebacimo u sertifikovanu klanicu. Iako imamo veliki izazov da nađemo klanice koje žele da rade, male količine, koje hoće da urade kako treba određene stvari, ali polako ulazimo u sistem i vidim da se ljudi sami javljaju i kažu, znate mi, hoćemo, pomognemo, ajde da radimo ovako. Tako da postoji neki, nazovemo ekosistem, ljudi koji se potpomaže i koji hoće da napravi određene stvari za benefit svih nas u gradu koji, nažalost, nemamo nikoga na selu. S obzirom na činjenicu da su prvi korisnici ove aplikacije bili upravo članovi porodice gospodina Kravčuka, upitali smo ga kakvog je ukusa to meso i koliko se razlikuje od onoga na koje smo navikli. Meso je naravno drugačije, nije isto kada pile leži i kljuka se raznoraznim stvarima, i kada može i da prošeta, može da jede i travu i koprivu i ne znam šta god, šta god drugo da jede, malo je, da kažem, žilavije zato što je meso, mislim, to je pile. Iako mi koristimo, da se razumemo, mi koristimo tovne piliće sada, oni jesu drugačiji, su hibridi, oni su tako pravljeni da bude na taj način da funkcionišu, jer ovo, što kažu, seosko pile, to je potpuno drugačije, to je pitanje što. Ljudi bi bili vratno razočarani s onim što dobijaju, jer nisu navikli, zaboravili su kako to izgleda. Ali zato hoćemo da ubacimo i druge rase živine, kao što je taj banatski gološijan, koji će onda omogućiti da ljudima da biraju. Ako neće ovo, može da dobije ovo. Ne znam, sutra možda bude i amrok, možda budu i patke i guske i ovo i ono, ali mislim, bit će sigurno, ali mislim da je jako važno da ljudi, da radimo i mi edukaciju i da ljudi sami znaju šta dobijaju, jer ako mi kaže, znaš, nije to dobro pile, to ti je matoro pile, nije isto kao kad kupiš u prodavnici. Mislim, jednostavno vodenasto, ja sam kupovao, voli smo svi to, drugačije na sistem odgoja. Tako da je to je razlika. Sada kada smo čuli o kakvom mesu je reč, red je da saznamo kako aplikacija Meet Your Farmer funkcioniše. Sistem funkcioniše ne tako jednostavno kao što su ljudi navikli. Znači, ja sednem u kole ili nebitno pešaka, odem, kupim i ja sam skrenuo, pravim. Ne, kod nas sve radi, funkcioniše obrnuto. Kod nas je sistem od 1. do 15. i od 15. do 1. se skupljaju porudžbine. I onda, odnosno od 15. ili 1. kreće da se gaje te životinje. Zavisno od životinje do životinje, proces traje od trenutno, dobro, za jaja to traje 15 dana, ali za piliće traje 3 meseca, za ćurke traje 4 meseca, za prase imamo 3-4 meseca, zavisno koju težinu ljudi žele. I za druge životinje će biti drugačije. Iz prostog razloga što mi uzgajamo te životinje, date životinje za određenu klijenta. Znači, ako hoćete dva pileta, primjera radi, vi sad poručite, čekate do 15. da skupimo sve porudžbine, od 15. kreću da se gaje i za 3 meseca 15. dobijete ta dva pileta na kućnom pragu u Beogradu trenutno. Posle toga ćemo vratno otvoriti i Novi Sad. Svo meso koje stiže na kućnu adresu je sveže, u komadu ili tranžirano prema želji kupca, ali ništa nije zamrznuto, kakva je najčešća praksa poljoprivrednih proizvođača koji dostavljaju. A dok se broj kupaca povećava i dobar glas širi, idejni tvorci ne spavaju. Naprotiv, intenzivno razmišljaju kako da priču dodatno unaprede i zaokruže proces proizvodnje. Jedna stvar koju ćemo verovatno uvesti, samo pitanje kada, a to je da odradimo ceo flow ili sled, kako god, znači od uzgoja praseta, znači od prašenja, pa prase, pa tov, pa klanje, pa jedan deo ide vama, a drugi deo ide na kobasice, slaninu, i pršutu, koja se onda suši, zavisno šta, naravno koji deo, leđna pršuta, ne znam, mesec dana, na primer, ali i ove butke, da se od toga pravi, ne znam, neke zovu šunka, neke zovu pršut, se pravi pršuta i to traje 2 godine.
Tako da faktički sve vreme se određene stvari dešavaju. To znači da kada vi poručite za 2,5 godine ćete dobiti prvi put ceo proizvod koji je ono što ste vi hteli nekada da dobijete. S tim što moram da napomenem da je to prvi put se tako čeka. Ono što jeste važno jeste da vi kada kažete aha, ja hoću da dobijem ta dva pileta, vi možete odmah da kažete da li hoćete u budućnosti da ih dobijete na 15 dana ili na 30 dana, tako da vi jednom čekate na taj period čekanja, posle toga ide na 15, odnosno na 30 dana dobijate nove, jer mi znamo unapred da treba da gajimo te životinje. Uvek možete kažete neću više, odustanete, ima sve funkcioniše, sve normalno funkcioniše. Tako da je faktički bitan taj prvi period da razumete da ta životinja nije uzeo sam je sa rafa, nego sam postoji način kako se uzgaja. Da bi sve bilo kao sada, strogo kontrolisano, i da bi kvalitet ostao prioritet, ograničen je i broj životinja na gazdinstvu. Tako reći, ništa se ne prepušta slučaju. Meso je posebno osetljiva sirovina i toga su svi svesni, ističe naš sagovornik. I dok su kupci sigurni šta kupuju, mali farmeri napokon imaju razloga za sreću. Mislim da je jako važno da ti mali farmeri dobiju priliku da prodaju svoje proizvode po fair ceni krajnjim kupcima u gradu. Tu se preskače distribucija, tu se preskače malo prodaja, tako da, mislim, distribuciju mi moramo da radimo zbog hladnog lanca, ali se preskače u tom nekom smislu, govorim, maržiranje itd. Tako da mislim da to je jako, jako važno i za selo i za grad. Upravo tako. Ova aplikacija donela je dobrobit svima. Zato samo možemo da poželimo da nastave da šire ideju za koju tvrde da bi trebalo da bude globalni projekat, osnaživanje malih farmera i vraćanje na trpeze najkvalitetnijeg mesa. Stoga, neka je sa srećom.